Vraćamo se u Među nama. Redovno zasedanje Dragoljuba Ljubičića, Voje Žanetića i Draže Petrovića, na koje smo navikli petkom od 21 sat, odloženo je do daljnjeg. Da li će publika moći da ih gleda u nekom vanrednom izdanju, sada kada vanredno i živimo? To ćemo sada čuti upravo od Dragoljube Ljubičića Mićka, jednog od Pljiževaca. Putem Vajbera je danas Mićko gost u našoj emisiji. Pa dobro mi došao, ovo je prvi put da se družimo na ovaj način. Nadam se ne i poslednji, ali nadam se da ćemo se ubrzo ipak družiti uživo, a ne ovako, da nećemo morati još dugo. Ali dobro, i ovo je zanimljivo. Pa nije loše nikako. Pozdrav tebi, Maju, pozdrav vašim gledalcima. Kako izdržavate bez redovnog zasedanja, Mićko? Strašno, na sedativi smo sva trojica, a sedativa nema, kao što znaš, apoteke su prazne. Tako da, srećom, imali smo jedan period inkubacije tokom januara, februara i većeg dela marta. Naime, imali smo ta dva vanredna zasedanja, tako da smo se malo odvikli od onih nedeljnih redovnih. Ali eto, taman kad je trebalo da krene peta sezona, desilo se ovo što se desilo, tako da je taj period inkubacije produžen do dalje. I sada kao... Jesmo dobili eto informaciju da televizija N1 malo menja programsku koncepciju i da zabavnim sadržajima ovakvog tipa, pa makar bili i satirični, trenutno nije mesto tamo. Pa vi imate sreće što imate ipak Novu S, to je druga televizija. Da, pa mi ćemo vas rado primiti kod nas, samo vi recite. E sada tebe da pitam, pošto vidim da ništa od Pljiža dok traje vanredno stanje, šta ti radiš? Pošto kruži gradom neka priča da dosta usisavaš ovih dana, da li je to tačno? Kako provodiš dane? Sve što kruži gradom ovih dana je tačno, verujem. Naravno o meni. Ja, da, ne samo da usisavam prašinu od duga vremena, nego usisavam i knjige, i filmove, i serije, informacije, usisavam što se kaže, posmatram, stavljam pod lupu razne stvari. Dakle, to usisavanje informacija nam je nešto čemu smo ovih dana jako skloni svi. Naravno, ima lakvih, ima onakvih, ima pravih, ima lažnih. Čuvajte se lažnih. Kažu ljudi da je najpametnije držati se jednih novina, jedne televizije, jednog medija, drugim rečima, ne šarati baš preterano po svim onim manje pouzdanim, zato što jedan dobar medij, recimo za mene to BBC, kad je reč o stranim, ovde gledam N1, gledam vas ovde, gledam informisanje radi i ove ostale da vidim, pa se onda, kad mi pozli, vratim odande i da se oporavljam na visinskim pripremama na nekim drugim mestima. I sad, pored tog usisavanja dobrog sadržaja kojim se baviš, je li ti žao malo što ne zasedate? Zato što ja kada gledam na stvari i kada takođe usisavam te informacije kao što i svi činimo, deluje mi da nikad više materijala za vas nije bilo. Ma to je naš večiti problem i jedno večito pitanje koje nam se postavlja od 90. godina i od Indeksovog pozorišta. Znači, pa sad imate materijala. Ne možda gledaš koliko puta smo mi u životu čuli tu rečenicu. To će reći dve stvari. Jedna je da je to moment kad mi baš ništa ne radimo, pa nas ljudi na taj način motivišu da radimo. A drugo, da ovde stalno ima mnogo materijala. I da li smo mi materijalisti ovde, ja ne znam, u ovoj zemlji, ali materijal za satiričare je ovde neprestan. I zaista, i u ovom trenutku ima toga dosta što može. Pritom je trenutak specifičan zato što ima nečega što je danas aktuelno, zanimljivo, možda smešno, zabavno. Sutra može da bude morbidno, teško, neiskoristljivo u bilo kakvu svrhu. Tako da treba biti posebno oprezan. I to jeste izazov istovremeno. Dakle, da, imamo to na umu, ima materijala i nadam se da ćemo se pozabaviti na jedan drugi način tim materijalom. A kako ti se čine ova svakodnevna obraćanja koja ne možemo da izbegnemo? U stvari, možemo li? Da li ih ti gledaš? Da li ih ti slušaš? Je li imaš utisak da utiču na tebe? Kako da ne utiču? Utiču na moj emotivni život. Ja prođem kroz sve moguće emocije tokom jednog od tih obraćanja, od smeha preko suza, tuge, besa, ljutnje do ravnodušnosti. Ja ću iskoristiti priliku da manje kudim ta obraćanja koja su za sve moguće kuđenje i po tonu i po komunikaciji i po načinu obraćanja prvog čoveka ove države, time što ću da preporučim ljudima da ukucaju na Google i pogledaju obraćanje premijera Singapura.
desetominutno je obraćanje na YouTube-u. Ukucajte premijer, Prime Minister of Singapore, kako se on obraća svojoj naciji i da vidite šta je pravi, ali pravcati državnik, kako on sa merom, tonom, komunikativno, na pravi način se obraća jednoj situaciji koja nije ništa suštinski ni bolja ni lošija nego ovde kod nas, ni bilo, na bilo kom drugom mestu na svetu. Ne kažem da je on, da su svi takvi kao on, ali on je odličan primer, pritom je u pitanju zemlja koja je jako uspešna u sprečavanju preteranog širenja ovog virusa. Ali ima svoje probleme. Pogledajte to. Da, šta ćeš da radiš ako se ispuni ova najava i ako se uvede 24-časovna zabrana kretanja? Zato što čuli smo sinoć da predsjednik nije baš precizirao kako će ovo sve da izgleda, međutim najavio je tu mogućnost i rekao je nešto interesantno. Kada je pitao kako ćemo ići u prodavnice i kako će to sve funkcionisati, on je rekao ne znam, prvi put u životu, to ću da vidim. Pa da, hoće da proba čovjek što da ne. Mislim, meni je drago da je njemu nešto prvi put u životu, posle mnogih tih njegovih aktivnosti koje kao da je radio čitavog života i za koje je doktorirao, magistrirao i za kojih stoji kao vrhunski stručnjak, pa eto, za nešto je bar priznao da mu je prvi put. Verujem da ne zna šta će i verujem da mu je prvi put, ali tu sigurno ima raznih varijanti šta ću ja raditi, jer manje važno, mnogo je važnije šta će raditi ostali građani. Naročito mislim na one građane, na onaj deo njih koji očigledno ne shvataju ozbiljnost ovoga i šta znači ostati malo duže u kući. Niko nam trenutno zaista ne traži da idemo u rat, da idemo u rovove, nikakvu aktivnost. Traži se jedna pasivnost, što ne pada lako takođe, ali sigurno pada lakše od bolesti i nekog još goreg, fatalnijeg ishoda. Bojim se da je jedini način na koji to može, i to sam čuo da su neki to tako rešili, to ako se uvede tih 24 sata koji, recimo, prijateljica mi rekla iz Argentine, oni su tamo to uveli i kaže da je to rešeno tako što ispred tih obližnjih prodavnica stoje da li reče vojnici ili policajci koji legitimišu ljude. Pa ako su iz obližnjih ulica, onda imaju pravo da se tu nađu i da nabavljaju to u prodavnicama. Naravno da moraju da izađu u prodavnice, u svakom slučaju. A ako nisu odatle, onda znači da krše taj propis, taj zakon o nekretanju. Međutim, ova ideja, ne znam šta ćemo, prvo ću da uvedem, pa ću onda da vidim šta ću, govori o ogromnoj neozbiljnosti i o jednoj, neorganizovanosti na najvišem nivou. Da, ljudi već svedoče da je posle te sinoćne emisije došlo do ozbiljnog povećanja gužvi ispred prodavnica, a to je upravo ono što nam preporučuju, tako da se izbegne negde to da stojimo jedni Zato pored drugih. Zato kažem, treba pogledati premijera Singapura da vidite kako se ne paniči sopstveni narod, kako se ne grdi, kako se ne viče na sopstveni narod, nego kako se teši, kako se smiruje, kako se uliva sigurnost u vlast i u one koji drže sve poluge moći u ovom trenutku i kako se na taj način smiruje nacija. Jer samo mirna nacija bez panike može da reaguje rezonski, može da bude, kako da kažem, poslušna sebe radi, ne vlasti radi, nego sebe radi da poslušaju da bi njima bilo bolje. Onda to mora dobro i pametno se osmisliti. Dakle, okružiti se velikim timom ljudi koji znaju šta savjetuju, šta pričaju i slušati te ljude, a ne izvoditi koje kakve kerefeke. Da, i sada taj tim ljudi nam često kaže mi smo negde prva ruka, je li tako? Mi samo dajemo naše mišljenje, ali nismo taj presuđujući faktor, nismo onaj ko odlučuje u svemu. Danas je stigla i ta potpuno neverovatna informacija da za medicinske radnike koji su se zarazili i koji su u karantinu, da neće dobiti celokupnu svoju platu, već da će im ta plata biti smanjena za 35%. Ne znam šta da kažem na tako nešto. Mislim, opet, radije ne želim da verujem da će to tako biti. Pa da vidim. Mnogi potezi tokom prethodnih nedelja učinjeni pogrešno.
Tako da ovo ne bi bio najkrupniji, ovo bi bio samo jedan od jako loših poteza. Mislim da su se loši potezi počeli sprovoditi već početkom marta, odnosno zakašnjenje je dovelo do svega ovoga, pa naravno ovo su sve ostalo posljedice tog zakašnjenja. Dakle, neozbiljnost shvatanja i nikad nije previše reći i podsjetiti na ono šta su predsjednik i ona čitava ekipa, Nestorović i ekipa, radili, kako su sedili, smejali se, zavitlavali i samim tim spustili oprez onih ljudi koji su inače manje oprezni, površni i koji i danas pričaju, ma nije to ništa. To je mali gripčić, nije to ništa, treba se pravi panika. A sve ovo se dalje širi upravo zbog takvog ponašanja. Oni su, koji su ozbiljno shvatili, oni su se zgrozili posle te konferencije za štampu i oni su se prekrstili i nastavili da budu oprezni. Međutim, naravno, nisu oni u pitanju. Nisu opasni ovi koji sad sede u kući. Opasni su oni koji i dalje neće da ostanu u kući. A kakvi smo mi, Mićko, u ovim trenucima, nakon decenija već u kojima smo imali ratove, u kojima smo imali sankcije, u kojima smo imali bombardovanja, u kojima smo imali revolucije, sve ono što nas je zadesilo. Nama redovi, prazni rafovi, neizvesnost, strah, bojazan, briga. Nama to nije strano. Nama su možda strane neke druge emocije kada smo mirni i kada imamo poverenje u svoju budućnost. E sada u tom kontekstu, kako nama pada ovo vanredno stanje? Lakše ili teže? U odnosu na ostatak sveta, kome je ovo smak sveta, ovo što se njima dešava tamo, sve te restrikcije kretanja, prazni rafovi i tako dalje, ovo za Srbiju nije ništa novo. Za nas je to jedan smakčić svetčića, recimo. Još jedan, ne znam še koji u nizu. To vam je, otprilike, njima je tamo kao da su pretrpeli totalnu štetu, recimo, u saobraćajnoj nesreći, a nama kao da se probušila guma. Pa dobro, sad nije prijatno, ali srećom mi imamo tog našeg Vučkanizera koji je spreman i da nas u jednom trenutku ispumpa, u drugom trenutku da nas napumpa, a Boga mi je spreman i da nas okrpi. I to baš ume da nas okrpi svaki dan. Jeste li razmišljali vas trojica o nekoj kućnoj varijanti Kljiža, makar na YouTube-u? Jesmo, razmišljali smo i imamo resurse, što se kaže. Nismo morali da ih nabavljamo s crnih fondova, hvala Bogu, ne spadaju u takvu vrstu robe, nego smo to učinili na vreme i možemo, dakle, od kuće. I dalje ostaje priča da mi to nećemo, mi smo bili spremni čak i na N1 to da radimo iz kućne varijante. Međutim, očigledno da je sadržaj to što nije u ovom trenutku zgodno na tom kanalu. Ali ja mislim da hoćemo, da, komentarista ćemo, pustite nas malo da se malo priberemo, da tehnički uspemo da zatvorimo tu priču. A sadržajno će to i formalno biti možda ne baš Kljiž klasičan. Možda nećemo uspjeti da se nahvatamo uvek sva trojica. Između ostalog, Draža vam je zauzet strašno, on je po ceo dan u Danasu. Kad imate dnevne novine koje se zovu Danas, onda vi ceo dan provodite u Danasu. I on, čovjek, dolazi uveče, nije sposoban da bilo šta drugo radi. Dvoje i ja smo malo slobodniji, naravno, mnogo slobodniji. I ostaje samo da vidimo da li ćemo u nekakvoj sličnoj, drugačijoj, nekakvoj formi da prebrodimo ovaj period, nadam se, ne predug, dok ne budemo mogli da ponovo budemo u one tri fotelje. Da, ponovo Kljiž na N1 petkom u 9. Mićko, hvala puno, čuvaj nam se, budi bezbedan. Ja ću ti samo reći da nam nedostajete i da se nadam da se vidimo uskoro. I hvala lepo i ostanite svi kod kuće. To budemo pametniji prema samima sebi, bit će bolje svima nama. Tako je, hvala mnogo. Dragoljub Ljubičić, Mićko, je bio naš gost. Svim građanima Srbije, kao i strancima sa boravišnom dozvolom u našoj zemlji, koji su u Srbiju ušli 14. marta i nakon toga produžena je obavezna kućna samoizolacija sa 14 na 28 dana. Ova i još mnoge druge mere koje su uvedene u kratkom roku zbunile su, vidjet ćete, brojne naše sugrađane.
Još dve nedelje za sve one koji su 14. marta prešli granicu naše zemlje. Produžena samoizolacija na 28 dana, sudeći prema broju pritužbi, mnoge je zbunila. A glavno pitanje koje se postavlja je i gde je obrazloženje. Sanitarni inspektor donosi rešenje koje uručuje licima kojima određuje meru karantina ili licu koje se stavlja pod zdravstveni nadzor na graničnom prelazu. Inspektor može ovu i druge mere da naredi i usmenim rešenjem koje se unosi u zapisnik o izvršenom sanitarnom nadzoru. Jelena Popović iz Kikinde, koja je nedavno uhapšena zato što je, kako se navodi, prekršila mere karantina, trenutno se nalazi u Zabeli. Ono što je kod nje problem jeste činjenica da je ona bila, mislim, između 12. i 14. marta, znači pre vanrednog stanja u Crnoj Gori, da se vratila, da nije dobila rešenje o obaveznoj samoizolaciji, što je bila obaveza po tada važećoj uredbi, koja je negde bila do 18. nije promenjena, nisu bila usmena upozorenja, već samo pismena. Ona nije upozorena ni pismeno, ni usmeno. To je potpuno nezakonit postupak koji se protiv nje vodi. Pre svega, građani koji nisu dobili rešenje o samoizolaciji, na koji način su oni mogli da znaju da treba da budu, da odu u izolaciju zato što su došli iz inostranstva. Iako država ima puno pravo da usled vanrednog stanja uvodi neophodne mere, takođe ima obavezu i da građanima dostavi obrazloženje kako bi se izbegla povreda prava. Sve mere moraju biti obrazložene i mi, bar mislim, naravno sad sa manje ili više, opet ja nekako imam puno razumevanja da ponekada se ne stigne u svakom trenutku da se dobije validna informacija, bilo bi mnogo bolje i za građane i za sve nas mnogo jedno lakše i jednostavnije za podnošenje da uvek svaka ta informacija bude blagovremena. Svi i bez izuzetka moraju da poštuju produženi rok kućne samoizolacije, a shodno tome Toplički centar za demokratiju i ljudska prava podneo je krivičnu prijavu protiv predsednika Srbije Aleksandra Vučića i ministra finansija Siniše Malog, jer se nisu pridržavali samoizolacije po povratku iz posete Mađarskoj u vreme vanrednog stanja. Predlažem da prijavljena lica budu osuđena na maksimalnu kaznu zatvora u trajanju od 3 godine, budući da se radi o licima koja kroz sredstva javnog informisanja pozivaju građane da se pridržavaju mera samoizolacije, a sami krše te iste mere. Pored produžene samoizolacije, vlada Srbije skratila je i vreme kretanja za vreme vikenda, pa će tako građani subotom i nedeljom od 15 časova do 5 ujutru morati da ostanu u svojim kućama. Povučena je odluka o dozvoljenoj šetnji kućnih ljubimaca u trajanju od 20 minuta između 8 i 9 sati uveče, a sve pijace su zatvorene do daljnjeg. Anita Ikanović, Televizija Nova.